Pretpostavljam da više ne treba da vam predstavljam trenera Crvene zvezde Mirka Bunjevčevića. Crvena zvezda je drugi put šampion turnira prijateljstva i mi vam zaista iskreno čestitamo i zaista ste bili najbolji bez primljenog gola i na fascinantan način. Hvala na čestitkama. Hvala na čestitkama, evo vidite i deca su prezadovoljna i srećna i drago mi što sam s ovom generacijom uspeo u prvenstvu da osim titulu i ovdje na ovom turniru prijateljstva. Sve čestitke organizatoru, sve čestitke domaćinima, Bijeljnika u gradu, svaka čast ljudima što su došli da nas podrže. Mislim da smo pokazali sigurno najkvalitetniji fudbal, bez primljenog gola. U finalu naravno nisam očekivao ovakvu pobedu, međutim, momci su dali maksimum, ja im još jednom čestitam i bit će tu sigurno igrača i za prvi tim i samo nek nastaje vredno da radi. Toliko od mene, da. Hvala puno, čestitke, još jednom i vidimo se sljedećeg godina. Hvala, sve je bilo super, organizacija, pozdrav za vas, svaka čast, vidimo se sljedećeg godina, ako Bog da. Prijatno.